Glasnik! Ide glasnik! Stigao je glasnik o Zvezdo istoka. Sredite to. Sultan naređuje da sredite glasnika. A što je sa napojnicom? Sredili smo glasnika Zvezdo istoka. I? Samo pismo. Iznogude. Brzo, dovedite mog dobrog iznoguda. Lepo. Nekoliko prepravki, bit će spreman za dan kada postanem sultan umjesto sultana. Šta? Ko je to? Ja sam, šefe, Adulafalac. Sačekaj, dolazim. Pa, šta hoćeš? Sultan želi da vas vidi. Šta on opet hoće? Glupak sa tužnim kamenjim očima i piskavim pilećim glasom. Muka mi je kada ga pogledam. Zvezdo istoka, jedva sam čekao da vas vidim. Veoma si ljubazan, dobri iznogude. Vaš glas. Zaboravio sam divan žubor vašeg glasa. Kada vas pogledam, srce mi je puno radosti. Zaista si ljubazan, dobri iznogude. Ali prestani sa tim i pročitaj ovo pismo. Vaša želja je zapovest. Hajde, čitaj. Dragi susedi i prijatelju, biće mi zadovoljstvo da dođete u zvaničnu posjetu mojoj zemlji. Susedi kao mi trebalo bi češće da se posećuju. Potpis Sultan Strikar. Strikar? Moćni i surovi Sultan Strikar. Vrlo zanimljiva vest. Vidite koliko vas svi vole, dragulju svemira. Da, to je lepo od njega, ali ti putevi me iscrpljuju. Smisli kako da ga učtivo odbijemo. Sredit ćeš to, iznogude? Taj put bi vam mnogo koristio, Zvezdo istoka. Zaista? Siguran sam. Pa dobro, ako ćeš da se pobrineš za sve. Pobrinut ću se da postanem sultan umjesto sultana. Zar opet, šefe? Kakav je sada plan? Biće to dečija igra, Adulafalate, verni moj slugo. Sultan Strikar je vrlo osjetljiv. Kada se naljuti, on ratuje, a kada ratuje, on i pobedi. A šta će da uradi poraženom sultanu? Ajde, kaži. Skakat će po njemu. Pogodio sam, šefe, zar ne? Nisi budalo. Zatvorit će ga u kavez i bacit će ga razjerenoj maci, a to šta? A kada sultan bude u kavezu, zauzet ću njegovo mesto i postaću sultan umjesto sultana, razumeš? Jao! Rat! Treba mi rat! Kasni, a ja mrzim da čekam. Kako ste putovali? Hajde, oduševljena masa. Ura! Živeo! Iznogude. Govor, dobri iznogude, gde mi je govor? Izvolite, gospodaru našeg sultanata. Evo mog rata. Sultanu Strikar. Stara rago i smrdljiva bubo. Iznogude, šta je to sa tobom? Ne mogu ovo da pročitam. Veoma mi je žao. To je greška, gospodaru, velika greška. Trebalo je toliko toga da pripremim. Pazite, rat je na pomolu. Dragi moji Harune od Prošile, zahvaljujem vam na iskrenim i veoma toplim rečima koje su me pogodile u srce. One će pojačati duboko prijateljstvo koje vlada među našim velikim zemljama. Znate, govor nije bio dobar. Šta? Šta ste rekli? Taj šampon. To se dešava svake godine. Okupao sam se u vašu čast i eto, potpuno sam gluv. Dobro. Hajdemo u palatu. Ura! Ura! Osjećajte se kao kod kuće, dragi Harune. Sada mu dajte poklon. Poklon? A kome? Sultanu, naravno. O, dobri iznogude, mislio si na sve.
ovo je za vas. Za mene? Baš lepo od vas. Nije trebalo. Šta je to? Rat je blizu. Kako ste znali da sam ljubitelj ovakvih trikova? A znate šta? Ovaj još nisam imao. Dođite da vam pokažem moju zbirku. Opet ništa. Ali prvo mi učinite čast za stolom, dragi moj. Od ovog smejanja sam ogladneo. A? Šta? Večera? Još ima nade. Krilo ili batak? Krilo, najviše volim krilca. Stanite, stanite! Šta to radiš, dobri moj iznukude? Tanjir, morate da jedete iz sultanovog tanjira. Ali još nije završio. Može da se naljuti. Da li sam vas nekada loše posavjetovao? Poslušajte me. Oprostite? Evo ga, prvo uvreda, a onda rat. O, dragi moj Harune, veoma sam polaskan. Polackan? Šta? Zamena tanjira je stari običaj našeg sultanata. Gest prijateljstva i poverenja. A kako su vam deca? Pa, veoma su nestašni. Broj 58 ima jaku prehladu. Moćni sultan Harun al-Rašid i njegov vezir Iznogud. Živeo Harun al-Rašid. Ura! Živeo Iznogud. Da li vas nešto muči, zvezdo istoka? Sada mi moramo da pozovemo njega. Takav je protokol. Ne treba da se brinete zbog toga. Ja ću se postarati za to. Obratit ću posebnu pažnju na jelovnik. Ura, ura, živeo Harun al-Rašid. Dobro, oduševljena masa više nije potrebna. Bilo je i vreme, nikada ne plaćaju prekovremeno. Sigurno si sve razumeo, Adula Falate? Posućeš sultanov tanjir ovim biberom i poslužiti ga. Ne brinite, šefe. To će dovesti do rata i ja ću postati sultan umjesto sultana. O, moj dobri iznogude, najzad si stigao. Samo tebe čekamo. Spremao sam jedno iznenađenje, gospodaru, u kuhinji. Sada ću narediti da je posluže dragulju svemira. Ovo će pretvoriti tanjir u živu vatru. Da li da zamenim tanjire? Ni govora. Najlepše hvala. Da li ste gotovi da rasklonim? Ali iznogude. Da li je to vaš običaj? Samo dok se dočepam Adula Falata. Izneverio me. Da probam. Nije loše. O, da li je bilo ukusno? Da vam pravo kažem i ja sam dobio kijevicu. Da osjećam ukus. Uradio sam kako ste mi rekli. Pokušat ću još nešto. Poslednji put. O, jadni šef. Ne volim da ga vidim ovakvog. Pomoći ću mu. Ej, Kofa mi je dala ideju. I pljaš na glavu. O, evo ih. Ovuda, dragi prijatelju, pripremio sam sobu gde ćemo razgovarati na miru. Biće nam udobno. Šef će biti zadovoljan. Posle vas, dragi strikar. Ne, uđite prvi. To je ovdašnji običaj. Stvarno? Dozvolite, strikar, prvo ja. Kakva grubost, to zaslužuje rat. Jao. Pravi ste klovn, Harune. Baš ste me nasmejali. Volim takve viceve. Šta? Šta ste rekli? Rekli ste peh u mom prisustvu? Dragi strikar, sigurno mu se omaklo. Rekao je peh. To je ozbiljna uvreda. Hoću zadovoljenje ili objavljujem rat. Nema potrebe. Iznogud je veoma odgovoran. Rado će se žrtvovati u ime mira. Zar ne, iznogude?
Šta? Ja da pomognem miru? Hajde, razjarena masa! Ništa od rata! Sultan je trebalo da bude ovde! Mirite se, šefe, gledaju vas. Dole veliki vezir iznogud! Čarobni plak